Žabe smijem. Idi u Božju, to nije ništa. Masom. Ili ajkulica? Ovo ajkule, stvarno. Ovo sad ba, ovo će Vidi ajkule je. ovo je tvak. Da, sjećam. Svaka čast. Hajde, puno na vratu. Ođi pile, smiri se, ajde. Da nisam spominjao, ajkule i delfine, sad ne bi bilo. Čekaj, stani, drži čvrsti se. Zvuči, pre? Nema šta, vidiš u zube. To je Great White, samo nije baš Great. Ovo nije great i nije white, nego je silver. Ali sam uvatio prvo. Pile malo, to noć kuću. Reklama za Ace. Za? Ej, squid je haos bait, isto. Ma lajkovi. Ajde, smiri se. Ju, kako je jak. Daj. Ovome. Snijem ja sve, nema šta. Ajde ovo šak, evo. Čekaj ti. Stavi prstu. Ajde sliku malo.